Pozdrav svima, slušajte Tehnopolis, ja sam Ivan Jelić. Pozdrav od mene, dobrodošlica od strane Aleksandra Miladinovića. Iza nas je još jedan tehnološki bilion. Amazon se pridružio Apple-u u klubu tehnoloških kompanija koje su prešle bilion dolara tržišne vrednosti. A iza nas je i Berlinski tehnološki kongres. Ovogodišnja IFA potvrdila je da je definitivno najveći tehnocirkus u ovom delu sveta. To je magična brojka, ima 13 cifara, mnogi su da, skloni da kažu da... Da, ti si se bavio time. Tako je, da je ta 13-ica baksuzan broj, ali ajde, nećemo sada o tome. Ja bih pre rekao da ovo što danas radimo jeste neko sređivanje kuće na kraju leta i da ovo što danas analiziramo u ovoj epizodi Tehnopolisa jeste nešto što je i pomalo zagrevanje za ono što nas tek čeka kada se svi vratimo u školske klupe i vratimo se u školsko raspoloženje od jeseni, tako da je ovo jedna, uzmimo je tako, završna letnja epizoda. Da, super je ovo IFA nameštena da možemo lepo da se osvrnemo na ono što se tamo desilo i da napravimo retrospektivu i da se spremimo za ovaj deo godine u kom nas čekaju stvari koje, kao što konstatovao smo u jednoj od epizoda, su izgleda tako su se na kraju namestile da na kraju godine dobijemo ono što svi iščekuju. Dva najveća igrača na mobilnom tržištu su ostavila poslednji deo godine za sebe. IFA je ove godine nastavila onaj trend, čini mi se, koji smo videli i prethodnih godina, a to je da je događaj koji okuplja sve one koji nisu dovoljno veliki ili dalje ne žele da prave svoje događaje i da na svojim događajima objavljuju svoje stvari, već pronalaze način da se na nekom od takvih sajmova predstave svima nama. I mislim da nikada više nije ličio na CES i da smo zapravo dobili da je IFA konačno ustoličena kao evropska verzija CES-a, jer što je za mene u suštini jedan veliki tehnološki cirkus, da ne kažem freak show, jer šta smo sve tamo videli u suštini, usudio bih se da kažem da većina tih stvari sada izgleda vrlo zanimljivo, a da u stvari od svega toga neće biti skoro ništa, makar u bližoj budućnosti. Nije loše malo vidjeti kako ljudi razmišljaju, to je prosto jedan sajam inovacija koji na nemačkom ima jednu strašnu složenu skraćenicu koju ja prosto ne umem ni da izgovorim. To je zapravo sajam i izložba tehnoloških inovacija i tako je treba ishvatiti, s tim što te tehnološke inovacije koje će se već od jeseni prodavati uglavnom završe na nekim drugim mestima, uglavnom se pokaže na nekim drugim mestima, ali moram priznati da je ovogodišnja IFA imala par stvari koje, eto, za moju dušu su bile vrlo prijatne i kako budemo prolazili kroz sadržaj ovog događaja, moram priznati da se osetim toplo oko srca kada čujem šta su neki od ovih, uslovno rečeno, igrača koji ne prave svoje događaje napravili za ovaj događaj. Da, ovo I je od internacionalni, ovo B je naravno od Berlin, a ovo F je Fuka Stellung. Oprostit će mi svi koji znaju nemački, ja ga ne znam, ali mi je bilo nevjerojatno zanimljivo da proverim šta znači, nisam nikada proverio, dobro si se toga setio. Da, videli smo, kao što kažeš, te stvari koje neke su bile zanimljive, neke su manje zanimljive, neke nam daju predstavu o tome šta će biti. Jedna od stvari koja je takva su 8K televizori koje su predstavili Samsung i LG, i prva stvar koja mi je pala na pamet kada su predstavili 8K televizore bilo je šta ćete na njima gledati, jer jedva da imamo zadržaj za 4K televizore, a ako se ne bavite gamingom ili nemate obezbeđen kontingent sadržaja koji će u punom svetlu iskoristiti jedan takav ekran, teško da ima vajde uopšte nabavljati ga, a sad su nam stigli 8K ekrani koji su po mom mišljenju super, sve to lepo, veliki, oštri, ali jednostavno za njih još uvek sadržaja nema i ostaje da vidimo da li su proizvođači uspeli da naprave sve te mehanizme za povećavanje običnog HD i 4K sadržaja na 8K dovoljno dobrim da obezbede kakav takav ugođaj koji se razlikuje od 4K televizora iste ili slične dijagonale, pošto koliko sam shvatio oni postoje. Moram priznati da, dakle, i 4K je za sadašnji standard i dalje nedostižno i ljudi se polako tek privikavaju na HD varijante. 4K je još standard koji se ne prati u ovoj industriji, bar na širem tržištu, ako bi se to tako moglo zvati. Ali je zanimljivo da su se već, kada su izbacili 8K, veliki rivali odmah uhvatili u koštac sa borbom čiji je ekran veći, za 3 inča je veći LG-evi, to je prosto jedna fantastična bitka u veličini, u nečemu za što još ne vidimo svi kako ćemo da koristimo. Dobro znamo da LG i Samsung vole da mere
gde god im se nađe prilika, tako da Samsung i LG imaju istoriju rivaliteta i stvarno postoji taj blagi antagonizam, rekao bih, između njih, tako da, kako si rekao, LG je, koliko sam shvatio, veći, je li tako? LG je veći, da. Za malo do duše, ali tehnički jeste veći. Da. Mislim, sve to lepo, stvarno, tehnologija napreduje, ali nije loše uzeti makar dve stvari u obzir, kao što smo pomenuli, taj sadržaj koga mislim da nema. A druga stvar je koliko se zapravo sadržaja sada konzumira u ovoj eri na televizorima kao takvim. Jer sad će se, kada su se HD televizori pojavili, oni jesu bili revolucija, zato što lični računari tada su bili oni stari kompjuteri pravi sa, koji nisu bili toliko mobilni, koji su korišćeni mnogo više za posao, mnogo manje za konzumaciju. Danas se sve konzumira na tabletima, telefonima. Znamo kakvi su tamo ekrani, kako stvari tamo funkcionišu i mislim da je ovo za sada mnogo više gimmick nego što je bilo šta korisno. Ali eto, moralo se na IFA predstaviti nešto veliko i bombastično i mislim da je TV industrija zvanično dobila 8K televizore, ali mislim da 8K televizori još dugo, dugo neće biti podrazumevana kupovina, jer mislim da to 4K televizori tek sada postaju. Morat ćemo još da sačekamo da postanemo deo ovog svjetskog trenda. Ono što jeste bio također trend na ovogodišnjem berlinskom događaju, a to je taj koji je meni pomilovao dušu i zbog koga je vredelo bar malo ispratiti šta se dešavalo na evropskoj smotri tehnologije, jeste činjenica da je fokus bio stavljen na stok Android telefone. Dakle, da čini mi se da je ove godine u toj sferi na ovom sajmu dominirala ova generacija telefona koji ne nose dodatke svojih proizvođača, već na svom softveru imaju samo onaj osnovni Androidov paket, i to jeste nešto što kao velikom i nostalgičnom ljubitelju Nexusovih modela još od početka mi je jako prijalo, i drago mi je da se kompanije opredeljuju da ponude svojim korisnicima i takvu verziju telefona, što čini mi se da u nedostatku nekih drugih stvari koji u toj sferi nisu prezentovani u Berlinu jeste bio jedan solidan napredak. Ono što nije prezentovano su flagshipi, sa izuzetkom Sony Xperia XZ3, izvinjavam se pošto njihovu nomenklaturu sam odavno prestao da shvatam. To jeste flagship i Sony je predstavio svoj telefon sa OLED ekranom. Tvrde da je ovo najbolji ekran koji postoji na telefonima. Nismo ga videli, pa dok ga ne vidimo ne možemo ni da poverujemo u to do kraja. Znamo da Sony ume da pravi dobre ekrane. Ruku na srce, Sony telefoni, kada su hteli da naprave ekrane kako treba, jesu bili takvi. Sonyvi televizori su uvek, po mom mišljenju, bili sam vrh ponude. Tako da Sony ima neki kredibilitet na osnovu koga ovo može da tvrdi. Inače, u pitanju je flagship kao i svaki drugi. Ne treba zaboraviti da Sony pravi kamere, odnosno senzore za mnoge proizvođače telefona. Ovdje je spakovano gotovo sve ono što možete da zamislite na vrhu ponude. Najnoviji procesor se podrazumeva, kamera od jako puno megapiksela i sve to zajedno je nova ponuda koju Sony želi da napravi na tržištu, ne bi li se nekako umešao u ovu bitku na vrhu koja je, po mom mišljenju, za većinu drugih već dobrano izgubljena. I jedna stvar koja tu može da pomogne, sa kojom se odlično poentirao, jeste upravo Android One. Mislim da je dobro što vidimo taj trend da je Android One vest sa IFE, da postoje još uređaje, da se još proizvođača priključuje celoj toj priči. Ono što je važno, hajde, Motorola sa jedne strane je super, Motorola je imala ranije naviku da pravi telefone koji nemaju toliko opterećen Android svim tim aplikacijama, interfejsima, čime sve ne. LG je napravio svoj prvi Android One telefon, zove se G7 One, i ono što je zajedničko za telefone koje smo videli na Android One-u na IFA jeste da to nisu flagshipi, cene variraju, mogućnosti variraju, i Motorola i LG imaju notch, imaju i bradu, kako zovemo ovaj donji deo dok ne smislimo bolje ime, ali dobro, bolje išta nego ništa. Dobro je što smo videli Android One uređaje nove, nadam se da će biti snage da u budućnosti ovi veći proizvođači odluče da preuzmu taj princip. Nadam se da će biti i ozbiljnijih telefona na Android One-u, da će biti više flagshipa zapravo na Android One-u. A mislim da ni kineski proizvođači nisu ostali dužni razloga za pažnju na ovoj IFA. Honor je predstavio uređaj koji se zove Honor Play, koji bi trebalo da bude gamerski telefon. Međutim, ono što smo videli, što je po mom mišljenju mnogo zanimljivije, jeste koncept koji se zove Magic 2. I to je telefon koji konačno bi trebalo da bude uređaj koji nema uopšte kućište oko ekrana, ali u pitanju je telefon koji je u stvari slider. Jer kada nemate nigde kućište oko ekrana, postaje se pitanje gde je prednja kamera, gde je sve ono što treba da bude napred. Međutim, to su nekako skrili u onaj drugi deo koji je iza i koji se slajduje na gore.
i to izgleda koncept koji će makar neki proizvođači u nedostatku tehnologije da se kamere, senzori i ostalo stave ispod stakla probati da primene u budućnosti. Xiaomi je brže bolje odgovorio da ćemo vrlo uskoro vidjeti i njihov telefon koji nema noć, nema bradu i slider je. Tako da hajde vidimo da li će se slideri vratiti. Meni se lično to na papiru dosta sviđa, ali tamo smo se odmakli od delova koji se pomeraju i telefoni su već odavno ti monolitni blokovi. Vidjet ćemo da li će ovi slider mehanizmi biti dostojni dugoročnije, dugotrajnije upotrebe. Možda će i Samsung nešto uraditi po pitanju ovih telefona na sklapanju. Ste da vidimo, uglavnom, eto, cela ta priča o monolitnom obliku telefona će se možda promeniti, što po mojom mišljenju uopšte nije loše. Moram priznati da sve te inovacije nekih se pomalo i plašim. Ja nisam bio fan slider telefona, uvijek sam se plašio te veze između dva dela koja je vrlo često da, bila imali šta, vrlo slaba. Imali šta kulje od toga da samo prstima onako flipneš telefon i on klikne i otvori se? Ima da to isto radi. Pošto se to prvo kvarilo na svim telefonima, gdje se taj kabel veza između ta dva dela se najčešće ona bila u srcu problema jer je bila slaba, a plašim se da na svim telefonima koji neće koštati iznad granice prihvatljivosti, to će ponovo biti slabost. Te stoga drago mi je da ima veselih zbog toga, ali molim industriju da uzme u obzir i nas koji se ne sećamo sa tolikom radošću slider telefona. U svakom slučaju mislim da smo mi u ovom slučaju bezbedniji, ova moja grupa ljudi na svetu, zato što mi se čini da prosto ovo je sajam gde se izbaci puno stvari o kojima se samo razmišlja i u kojima nema mnogo neke realnosti koja će nas dočekati u prodavnici. Da, valjda ideja fascinirati ljude da sa sajma izađu, a da vas ne zaborave. I vidjet ćemo koliko će svi ti novi oblici, novi načini funkcionisanja telefona i uopšte ta priča oko toga da zaista nema kućišta oko ekrana zaživeti. Jedno je napraviti koncept, jedno je napraviti jedan primjerak, jedno je pokazati da to kao funkcioniše, drugo je napraviti ih na skali i obimu u kom to rade Huawei, Samsung, Apple. Tako da ostaje da vidimo, potpuno se slažem sa tobom, meni ovo zvuči jako simpatično, ali vidjet ćemo da li će ih napraviti i da rade. Malo zanimljivih stvari ispod haube obezbedio nam i Huawei. Huawei je na ovogodišnjoj IFA predstavio svoj novi chipset, u pitanju je Kirin 980. I ono što mi je naročito zanimljivo u vezi sa njim je da se radi o procesu od 7 nanometara. Dakle, ovaj čip bi zapravo sada trebao da bude još optimalniji po pitanju potrošnje i jel, kao što je slučaj sa svim tim manjim proizvodnim procesima, možete više stvari da stavite na istu površinu kao i ranije. I najavili su Mate 20, odnosno saznali smo u ovo vreme da će Mate 20 stići 16. oktobra, trebalo bi da ima Kirin 980 i dok ga ne vidimo uživo ne možemo ni da pretpostavimo koliko će biti sjajan, ali Huawei još jednom pokazuje da vrlo ozbiljno shvata celu tu priču o vertikalnoj integraciji, nastavlja priču sa izgradnjem svojih čipova, kontrolom celog sistema, dobro do duše, najavili su i EMUI 9, nisam siguran da je to najava sa IFE, ali vidjeli smo da će i on stići. To je deo koji moram da priznam bi se najmanje dopada, ali nadam se da će i njihov softver biti mnogo bliže onome što je po mom mišljenju highlight ovogodišnje IFE kada su telefoni u pitanju, to je Android One i zaista postavlja se pitanje da li je ovo događaj za drugu klasu kada su u pitanju telefoni, jer svi veliki proizvođači imaju, odnosno parovi na vrhu imaju svoje događaje na kojima predstavljaju velike stvari, plus tu je i Mobile World Congress koji se dešava nekoliko meseci ranije, na kom također saznamo puno stvari i jednostavno mislim da od IFE ne treba puno očekivati kada su telefoni u pitanju. Dobro da je Android One ostao kao highlight ovog događaja i mislim da i mi možemo tako da zaključimo priču o telefonima kad je IFE u pitanju. I mislim da će i svake godine to biti sve zanimljivije i zanimljivije u ovom pravcu, da prosto ćemo viđati neke nove ideje, ali ne preterano konkretizacije. Da, a što se tiče ovih malo manje mobilnih kompjutera, svašta smo vidjeli kad su laptopovi u pitanju. Asus, Lenovo, Acer, Dell updateovali su svoje ponude. Mislim da je jedna od najzanimljivijih stvari koja mi se čini, makar na osnovu fotografije koje sam vidio sa IFE ove godine, je da je nestanak kućišta oko ekrana zapravo zahvata i laptopove, a ne samo telefone kao trend. Svi uređaji koji smo vidjeli imali su nikad manje kućišta oko ekrana, mislim da je ovo odlično i samo neka tako nastave, sve dok mogu da smeste kameru tako da ne izgleda kao da nas snima iz nogu.
što će biti izazov, moram priznati, ali neki su to i uspeli. Moj, naravno, omiljeni kompjuter je updateovan ove godine na IFI, Lenovo je updateovo X1. Tako da, ako želite jedan od najboljih laptopova i po mom mišljenju najbolji koji postoji na tržištu, dobro je vreme da pogledate šta je ovaj update doneo i kada će stići. Ali najzanimljivije, po mom mišljenju, najzanimljiviju stvar predstavio je opet Lenovo, ali nije bio X1, već je to Yoga C630 WOS, što u stvari znači Windows on Snapdragon. Lenovo je napravio laptop koji je na Windowsu i koji pogoni Snapdragon 850 sa 4 GB RAM-a i u pitanju je prvi laptop, ako se ne varam, sa ovim čipom, što je najdirektniji ulaz ARM arhitekture na teren koji je do skoro bio isključivo rezervisan za Intel. Ono što sam video na snimcima sa IFE obećava. Ova Yoga izgleda kao da funkcioniše, za razliku od prethodnih eksperimenata sa Snapdragonom 835, ako se dobro sećam, koji nisu bili toliko zanimljivi. Rekao bih da ovaj računar funkcioniše, na njega možete instalirati puni Windows i koristiti ga na način na koji koristite sve druge Windows računare, naravno cela ta priča o aplikacijama i onima, u stvari onim aplikacijama koje ne idu preko Windows Store-a, ostaje da se razvije dalje, da svi koji prave te aplikacije ih iskompaliraju za ARM. Postoji tu neki emulator, ali o tome ćemo već nekom drugom prilikom. I to mi jednostavno ostaje kao najzanimljiviji detalj, iako smo videli puno laptopova, puno novina, ova novina je nekako najznačajnija po mom mišljenju. Ovde su novine bile svedene i na takozvane e-ink ekrane koji su dominirali u ovom sektoru na velika vrata. Da, jedna od onih stvari koju verovatno niko neće kupiti. Da, ili koju niko neće praviti, to je isto dobro da. Pitanje, da li će ga neko i praviti u ovom, to je navratu ovaj, da. I ovoj iteraciji. To jeste bilo važno pitanje, ali mislim da je to zaista jedna ovako imaginativna igrica koja sjajno izgleda, ali je pitanje koliko je korisna i da li će se iko zaista time ozbiljno i na ozbiljan način baviti. U svakom slučaju, i o tome se dosta pričalo u Berlinu, to je bila jedna od inovacija koja je dominirala gotovo celim ovim sektorom računara, ali i nekih zezalica, recimo tako da Mir Gadgets je previše kulturan naziv za to šta je sve imalo e-ink ekran u Berlinu. O bože, da, pri čemu ta Yoga sa, ako niste ispratili slučajno, Lenovo je napravio laptop koji ima ekran normalno gde bi ekran na laptopu trebalo da stojilo, umesto tastature i e-ink ekran za koji kažu da vraća taj taktilni, da tu taktilnu povratnu informaciju kao da kucate na njemu, a možete i nešto drugo da radite. Naravno, mislim, potpuno sam ubeđen da će to ostati na IF i to li će sledećeg godina izbaciti novu verziju, ali će to prodati 15 komada toga. I stvarno mislim da je Lenovo potpuno sve stavio u senku ovim laptopom na Snapdragonu, naročito imajući u vidu da se ulazak ARM procesora i naročito Qualcomma na ovo tržište koje je tradicionalno bilo Intelovo iščekuje i očekuje i praktično je vrlo izvesno, samo je pitanje kako će se i kada desiti u punom obimu. A sa druge strane, Intel je eto uspeo da izlobira, kako smo čuli, da Microsoft u Surface Go ubaci ipak Intelove procesore, jer je inicijalno valjda bio plan da to bude ARM, plus Intel je, reklo bi se, u ozbiljnim problemima. Njihov prelazak na 10-nanometarski proces je odložen tek za kraj 2019. godine i zaista me zanima šta će biti za godinu ili dve, makar sa tim segmentom računara koji nisu za profesionalnu upotrebu, koliko će njih biti na ARM-u, koliko neće i kako će se Intel izboriti sa svim ovim. I kao što si rekao, celu ovu priču oko freak show momenta na IFI, mislim da je Lenovo opet pomenuti odlično dopunio ovim svojim laptopom. Videli smo svašta nešto, meni je dosta i taj frikiš moment bilo ovo spajanje rutera i voice asistenata. Tako da sad smo dobili i od Huawei i od Netgeara uređaje koji spajaju Alexu i router, što je dosta zanimljivo. Ovi Huawei dosta liče na Google Home, ali kada govoriš o e-ink ekranima, potpuni hit za mene bio je Sony pametni sat, koji ne samo da ima e-ink ekran, nego ima i narukvicu koja je prekrivena e-ink ekranom.
Dakle, ceo sat zajedno sa narukvicom je ekran, što kad meni kažete i ink i sat, meni opet probudi nostalgiju, tako da nastavljamo ovaj makar delić nostalgiju, ubacujemo i u ovu epizodu. Uvijek se setim Pebla, međutim, zanimljivo je da je Sony odlučio na nešto ovako. Ovaj sat je dosta skup, mislim, sivi košta nešto skoro $700, a crni košta 900, ali eto, ako biste voljeli da imate sat kome možete da menjate izgled svega, ovo bi možda moglo da bude zanimljivo. Fitbit je izbacio Charge 3, što je po mom mišljenju bitna vest, jer se na update ove narukvice čekalo dosta dugo i koliko vidim po reakcijama, ljudi su generalno zadovoljni, tako da ako planirate nešto ovako i ne želite pametni sat, a hoćete neki fitness tracker, evo dobre prilike da pogledate i Fitbit Charge. I na kraju pojavio se i Google-ov Android za satove na ovoj IFA-i. Videli smo nekoliko satova koji bi mogli da daju nagovešti da će se ovo tržište probuditi. Od Google-ovog Pixel sata, koliko smo shvatili, ove godine nema ništa, ali očigledno da Android Wear ili kako god će on postojati u budućnosti još nije mrtav i da će ovo tržište možda oživeti. Sada je možda baš pravi trenutak da pređemo na ono što hoće oživjeti sigurno i što će biti itekako živo već za nekoliko dana, kada se IFA-in cirkus ocelio iz Berlina, događaj se polako vraćaju preko bare na drugu stranu. Apple je najavio i zakazao svoj događaj za 12. septembar, na kome će puni internet već svih različitih spekulacija i otkrića šta će biti prezentovano. A pošto se mi spekulacijama ne bavimo... Tako je, to je jedina oblast kojom ne želimo ni malo da pomognemo, da vam uništimo doživljaj gledanja Apple eventa, jer i nama samima je uništen ako već sve se zna unapred. Nadamo se da će biti još po neko iznenađenje. U svakom slučaju, redovni događaj zakazan je za 12. septembar, to je sreda, neobičan dan, ali očekivan je otprilike datum. Da, pošto je utorak i... 9-11. Jeste, pa... i onda je jednostavno moralo tako da se desi. Jednostavno, istorija je napisala da se ove godine neće utorkom otkrivati šta novo Apple donosi za ovu sezonu. U svakom slučaju, očekuje nas novi uređaj. To je vreme Absolutno. Za novi uređaj. Možemo spekulisati šta će ti uređaji podrazumevati, iz koje klase dolaze. Gotovo je izvesno da će to biti telefonija. Da li će biti još nešto malo krupnije, to je pitanje, malo sitnije, to je izvesnije. Vrlo verovatno. Dakle, to je vrlo verovatno, ali u svakom slučaju definitivno će telefoni biti u centru. Da, mislim da je potpuno realno da očekujemo da ćemo vidjeti nove iPhone, da ćemo vidjeti nove Apple-ove satove. E sad, ostaje da vidimo da li će biti bilo šta oko laptopova i tableta. Sumnja se da će Apple probati da ukrade malo munje Google u oktobru, pa da će biti drugi događaj u oktobru koji će se baviti da li laptopovima, da li tabletima, ko zna, možda napravi još dva. To ne možemo da pretpostavimo, no čekamo 12. i bavit ćemo se svim tim tradicionalno 12. tako da očekujte da ćemo biti tu 12. da ćemo sve ispratiti, nadam se kako u toku, tako i odmah posle događaja. A još jedna stvar kojom ćemo se baviti narednih dana jeste Galaxy Note 9. Stigao je kod nas. Ono što je dobra vest je da se nije zapalio, punio sam ga, sve je okej za sada. U nekoj od narednih epizoda ćemo se detaljnije baviti Note-om 9. Ono što je prvi utisak kada je ovaj uređaj u pitanju jeste da je Samsung od nekoga ko je plagirao iPhone i po znacima navoda pozajmljivao dosta toga što iPhone radi, Note-om 9 više nego ikada zapravo napravio uređaj koji je anti-iPhone. Jer kada pogledam Note 9, nema noća, simetričan je, dakle ima bradu, ali ima i vrh. Kada ga okrenem nazad, ima kamere koje su horizontalno postavljene, jer ako pogledate sve telefone koje smo videli u prethodnih nekoliko meseci, svi imaju vertikalno dve kamere i imaju noć, što dovoljno govori za sebe. I zaista lepo je vidjeti da Samsung gradi prvo svoj brand. Note je nešto što je Samsung izmislio i na čemu mu treba odati priznanje. Note je nešto što je originalno za Samsung i Note je nešto što ima svoju priču i po mom mišljenju se u ovom segmentu potpuno izdvaja od svih drugih. Što se tiče samog funkcionisanja uređaja i svega ostalog, ostavit ću naravno sve to za neko od sledećih epizoda. Na prvu loptu, budući da je uređaj kod nas zaista dan ili dva, ozbiljno liči na Note 8, puno toga je slično, naravno sve ono što je ispod haube radi svoj posao kao i što je očekivano, ostaje da probamo kamere i naravno
čitač otiska prsta, sada je ispod kamera. Doduše, na ovoliko velikom telefonu on je i dalje, po mom mišljenju, malo više visoko nego što bi to trebalo da bude, ali sada je bolje, tako da ostanite uz nas u nekoj od narednih epizoda kada ćemo se detaljnije baviti Note 9 i svim što je Samsung spremio za svoj najbolji primjerak ove godine. A ova godina obeležena je i oni sa onih 13 cifara od kojih smo počeli ovu epizodu Tehnopolisa. Još jedan gigant prešao je, doduše, klacka se, da tako se preciznije izrazim, oko te brojke od 13, sa 13.0. Amazon je prešao bilion vrednosti u jednom trenutku, pa se onda malo vratio ispod te cifre. U svakom slučaju, odmah iza Apple-a, još jedna ogromna kompanija iz sfere Tehnopolisa dostigla je veličine koje druge kompanije mogu samo da sanjaju, i to je vrlo interesantno. Mnogi se bave možda i više nego u slučaju Apple-a šta je to što je tajna Amazona i tajna Amazonovog uspeha. Kod Apple-a je bilo lako, svi imamo te uređaje, bar ili znamo nekoga ko ima taj uređaj, a Amazon, recimo, ne znamo baš šta sve radi, a Amazon zapravo radi svašta. I onda je to bilo, zapravo, glavna je potreba bila naći uzrok ovog Amazonovog biliona, ali u svakom slučaju i on je postao činjenica u prethodnom periodu. Neverovatna je Amazon kompanija, bavit ćemo se mi njima sigurno nekada malo detaljnije, malo konkretnije. Ono što je zanimljivo za Amazon je da je on malo veća egzotika za naše tržište, budući da se na našem tržištu vezuje još uvek vratno za knjige, i to je to, ljudi sećaju Amazona kao načina za laku nabavku ili relativno laku nabavku knjiga na engleskom. No, Amazon, ono što je meni jako zanimljivo u ovom koketiranju sa bilionom kada je Amazon u pitanju, jeste podatak koji me je frapirao kada sam ga prvi put saznao, to je da je e-commerce samo 10% udela u ukupnoj američkoj maloprodaji. Dakle, imate kompaniju koja je tek na 10% kapaciteta kada je maloprodaja u pitanju, a već sada je toliko vredna. Mislim da je jedna od tajni Amazonovog uspeha i Jeff Bezos, koji je vanserijski tip zbog mnogo razloga. Evo, upravo gledam Bloombergovu listu bilionera gde Jeff Bezos ubedljivo vodi. Dakle, Jeff Bezos je sada na 164 milijarde totalne vrednosti svoje. Tako da... Ja jako volim činjenicu koju je New York Times istakao, da Jeff Bezos vredi skoro kao zajedno Bill Gates i Warren Buffett. Dakle, a za ovu dvojicu, vrlo interesantno, za ovu dvojicu svi su čuli. Ja mislim da gotovo da nema nikoga ko nije čuo za Billa Gatesa i Warrena Buffetta, pa kad se saberu njih dvojica, ako bi umeli da se saberu, dobijete jednog Jeffa Bezosa za koga, moram priznati, i dalje mislim, ne zna toliko ljudi kao što zna za ovu dvojicu veterana na listi bogatih ljudi i bogatih ljudi iz Tehnopolisa posebno. Da, Jeff Bezos je jedan od retkih, ako ne jedini čovjek koji je uspeo da natera ljude da plate da bi kupovali i da još budu zadovoljni u tome. Jer to je potpuno neverovatno, i cela ta priča sa njihovim Prime programom i koliko je to zanimljiv manevar, zanimljiva finta koju su oni uradili, a da ne govorimo o tome da e-commerce nije jedino polje na kom Amazon može da raste. Najveći cloud provider na planeti je Amazonov. AWS je direktan proizvod toga što je Amazon kadar da se brzo kreće, da uočava dobre stvari i da koristi svoje znanje na potpuno nove načine, jer neko ko je online prodavnica uspeo da napravi najveći cloud servis na planeti, da ne govorim o tome da je ova cela priča sa Prime-om povezana sa njihovim medijskim servisima, i da, eto, probali su da naprave telefon, to nisu uspeli, i to je lično Bezosov neuspeh, ali postoje polje na kojima oni mogu da rastu, postoje industrije u kojima će oni možda u budućnosti biti ključni, ako ne i najveći igrači. Tu naročito mislim na nove interfejse, nove generacije uređaja, i već smo pominjali Alexu i sve uređaje koji omogućavaju njihove usluge. Dakle, Amazon je jedan od izuzetno zanimljivih primjera, doduše malo nepoznatiji nama, jer mi na ovom tržištu i ovom delu sveta nemamo toliko koristi od Amazona, ali ljudi u Americi bukvalno imaju tastere u kupatilu pored toalet papira kojima naručuju toalet papir čim nestane. Dakle, kupovina preko Amazona, članstvo u Prime-u, ta besplatna isporuka
istog dana i sve ono što se može dobiti članstvom u Amazon Prime-u je u Americi jedna potpuno druga priča. Vidjet ćemo kako će se Amazon širiti dalje. Imamo Alibabu sa druge strane koja takođe preti da bude, da preuzme svet kad je trgovina u pitanju. U svakom slučaju, Amazon je strašno zanimljiva priča i eto, imamo još jednog pretendenta na bilion dolara tržišne vrednosti iz tehnološkog sveta, što je i više nego očigledno da je Tehnopolis postao glavni grad. A tek treba da postane u tom glavnom gradu, tek treba da se otkriju glavni igrači. To je ono što nas čeka narednih nedelja. Drago nam je što ste i u ovoj rekapitulaciji leta bili sa nama. I ono što sada sledi jeste miholjsko leto, vruća jesen, kada najveći otvaraju svoje karte za 2018. godinu. I sve to sigurno ćete na poseban način moći da ispratite i sa nama na našem Tehnopolisu. Tako je, tako je. Hvala i od mene što ste stigli do ovde. Hvala VU što će od svega ovoga napraviti da zvuči najbolje što bi moglo da zvuči u univerzumu. Ostanite sa nama, vrlo brzo ćemo se baviti Apple-om i svime što nas čeka novo 12. Odmah nakon toga mislim da se bavimo i Note-om, a nedugo zatim nas čeka i Google. Dakle, bit će jako zanimljivo, a mi ćemo se potruditi da budemo na licu mesta, da sve ispratimo što bolje. Još jednom, hvala na slušanju, ostanite zdravo i dobro, sve najbolje do sledeće prilike. Pozdrav i od mene.